Ljudi, danas sam invajtao fanove u svoj parti, ali kada su se joinali, čekalo ih je iznenađenje. Ti mrle? Ček, šta? Ko je ovo? Kako ima dva akaunta? What the fuck? Ti ne samo da su se zbunili, već su mislili da mi je neko hakovao akaunt. Iz razloga što ne možete imati dva ista Fortnite imena na dva akaunta. Ali naravno nisam bio hakovan. Na drugom akauntu je bio moj asistent, Erikson, koji mi je pomogao u ovome. Hvala mu i pozdrav za njega. Također želim da se zahvalim i Ainuru Gaming 5 koji mi je giftao kebski na drugom akauntu jer ja nikako nisam mogao da ga kupim. Uživajte u videu. Bravo majstore. Znači ti sad uđi na taj drugi akaunt, ja ću tebe da invite, a moraš samo da uradiš jednu stvar, moraš staviš pušta tak. Znači da nas ne čuješ sa pričama, preko Discorda ćemo da pričamo, da. Evo ga, jesam. Aha, jesi. Mrle, stao sam. E, moramo staviti isti onaj baner. Znači sve trebalo da bude identično tako da smo i baner stavili isti, ali jednu stvar nismo mogli da promenimo, a to je account level. Ja sam bio 13. a Erikson 3. level i to je bio problem, ali svakako smo nastavili dalje. Ok, znači nećemo pričati ništa, samo da vidimo njihovu reakciju, ok? Prvo ćemo da ih invajtamo. Šta je ovo? Što vas to čuo pozdjen, Burs? Evo ga, respect, respect. What the fuck? Sada vam napišem poruku. Jo, panke, zamijenio se joj tanke. Ja bakce parakiju. Šta je ovo jebote? Mrle! Što je ovo, koji k***? Koji je sad premrlo? Mene koji jebate vas dvojice? Možda. Alo! A koji je pravi sad? A vidim, meci peci pet, evo me k***. Eci peci pec, moja mama je zec, a ja mali k***. Imam eci peci pec. What the fuck? Aha, ovo je pravi mrlo, snima partiju video. Vidi vas, ja sam doktorica bre. Moja naga te vali, moja naga te vali, vali kada joj ti gozu basališ. To se s njim dešava. Mrle! Oh my god! Ovo pravi mrle! Da! Kako ima dva mrleta? Ne znam! Jel pravi mrle ovaj što je party leader? Da. What the fuck je ovo, kako je dva mrleta? A kako pravi? Lepo, znaš kako? Halo, what the f... dva mrle se. Šta radi, aj? Bre, ja ne kontam ovo. What the fuck? What the fuck? Arle, evo jebote zna akaunta. Ma neki skem. Skem. Šta je ovo jebote? Arle! Če idem pošljem u chat. Što je tamo kad sam poslao? Znači... MULE! Što je rad? MULE LEGENDA ILUČI UBERA! KAD MI ZE ČO GODINA! Robim juši čoveče! OOOOOOO! MULE AKVA CIRKADA! Čoveče, on je stavio mikrofon u usta, bukvalno. Gledat sam dvojicu. E, mrle! Što mrle? Ne priča! Čekaj, zašto su dva mrle 9, to sam tu, ja sam zbunjen. A ko je pravi mrle sad? Če baš... Ja mrle 100% neko za jebancije radi. Smarni su ljudi, ne znam šta im je, vrati. Pa to zato što juče treba biti smak svijeta, pa su onda svi razočarani. Svi su razočarani što nije bio smak svijeta, a? No, da, neće. Ako se ne žuri nas, poslat ću ti ja to mangulice na tebe. Neće te spasiti ni Roki. Evo ga. Alo. Ni na kužem danas ima dvoje. A da. Alo, ko je pravi? Znam ko je pravi. Ovo ko je treći level. Njega je nikada. U, jedini promašio. Jedini promašio. Ajmo disco. Ajmo disco, pazi. Daj tu, 13. level. Evo ga. Maško. Šta? Da li su ovi ljudi normalni? Da li je ovo normalno, vrate? Vi niste generacija, vi ste degeneracija. What
the fuck, Miras? Kako mi donesi aparat? Samo sit out, neko od vas da vidim koji je pravi Merle. E, mora da idem ljudi. Progovorio Merle, ali sad koji? Šuti, šuti, šuti! Obratio sam se Kika. Sad, znači, znamo da je ovi desni, desni... Kika se... A za čepi! Evo sad, evo... Vi radite pedere glup. Aj, aj, još jedan put da rutnete Kika ću vas. Ljudi, ovdje sam probao da izneraš u šlama na max. E, invite, invite sve živi. Sve što možeš, alo. Gdje sad ovaj Nokia, ovo kad krenu da škrip? Invite sve što... A koga invite ovoga? Da, dajte! Samo invite, samo invite. A koji invite ove Merle pederu? Merle pederu! Mama, ti sad izadim ga krenu, mama. Ona, ona! Erik je još veći peder od mene. Treba da sjede zadnji invite, a mi sad se brojim. Erik je veći. A to si ti potrgivao, svoj vreme, Eriks. Da, ja sam, alo. To je nema zest. Poslije ljudi, malo ovdje ljudi, danas pravimo svadbu u Fortnite. Baka cepa rakiju, sa deda cepa rakiju. E, da mi ga... Svadba brz. Pa nisam gej, alo. Onda ništa od videa. Ne, dobro, ženit ću se, jebam.